Hvala Samorđić. Interesantna ličnost, ja ću sad da kažem, ono posle utakmice video sam jedan detalj koji me oduševio, tvoja supruga, Sinčić, došli ste iz daleka i ovde, da tako kažem, svili gnezdo. Koliko vam je ovde porodično lepo i koliko ti ta energija iz porodice u jednom novom gradu daje snagu da nastaviš da igraš dobro? Da, pa dobro, evidentno je da mi prija i to pošto u početku nisu sad su došli iz Novog Sada, da. Došli smo 400 km ovde u Pirot da ti radiš svoj posao. Da ja radim svoj posao, ali niti upored mene da budu moja podrška i to mi je ovako najbitnije u životu i najviše mi oni znači tako. Bilo je radovanje, vidim u nekim situacijama si se okretao tamo i pozdravljao, a Sinčić je došao na centar kad je sve završeno. Da, on je ne mogu, ima 17 meseci, ne mogu već da ga odvojim od lopte, tako da gleda fudbal sa mnom zajedno, prati oduševljenje ovim, vidim, ima i on snimke navijača, tako da i on navio zajedno sa njima, eto. Sve ide po planu, sad imamo taj cilj da uđemo u... Prijeju ti ove pirotske pobjede? Pa prijeju, normalno, ko mene prijeju, svakom normalnom čoveku, ja se nadam i ovim ljudima u Pirotu da prijeju i nadam se da će u budućnosti da dolaze sve više i više, mada je ovo ako... Dosta publike dolazi, nisam očekivao. Je to ovo što si želeo ili je izvan očekivanja? Pa ja sam to želeo, ali nisam očekivao da će to tako biti. Ovde ovaj grad stvarno živi za sport, za fudbal i raduje se svakom uspehu u pojedinačnom ili kolektivnom sportu. Brojimo pobjede, ova bi bila pobjeda broj 3. Nadam se. Srećno. Vaših usta, Božje uši, sve najbolje.